Campus. Prvi Starbucks. Sve ovdje riba, ta atrakcija. I ovo ne znam, novinu. Kako se zovem? Polako. 23. mart 2025. godine, 8:36 ujutru. Probudili smo se, izašli napolje, evo nas ispred ovog smeštaja. Preko puta je ova šuma, jako lepa. Zapravo ovdje u Redmondu, bar iz onoga što sam video na mapama, ima jako puno prirode, parkova i svega ostalog, što je strava. Ono što su update-i od sinoć, išli smo malo u šetnju neku. Nakon toga sam oko 10 legao da spavam. Brzo sam zaspao, ali sam se još brže probudio. Probudio sam se u 3 po ovom vremenu ovde i onda nisam znao šta da radim. Pokušao sam zaspim, ali mi nešto nije išlo od ruke. I onda sam rekao, okej, sad ću da pozovem moje, pa malo vidim šta oni rade, kako su i sve ostalo. I to je to. Tako da posle uopšte nisam mogao da spavam. Ustali smo, došli ovde, izašli napolje i onda se sreli sa ostalim MVP-evima. Ovdje su, znači, lik je 25 godina MVP. 25 godina MVP. Stef kaže, brate, ja imam 29 godina, ti si 25 MVP. Gledajte ovo kako je cool ova šumica ovdje. Za Microsoft Exchange je MVP i onda kao mi je podelio iskustva šta se sve dešava i kako i sve ostalo, šta se menjalo, pošto sam ga pitao za to. Tako da eto, sve svemu jako zanimljivo. Sad su Stef i Milan otišli da se presvuku, da se spreme, oni su bili u šetnji jutros, a Uroš i ja čekamo njih. Otišli po kafu na ovom smeštaju, sam mislio da će biti više, biće doručka regularnog, ali ne, bio je neki muffin i kafa. Ja ne pijem kafu, trudim se da ne pijem kafu. U stvari ne pijem kafu dok ne doručkujem. To uradim u 99% slučajeva. Pa ćemo ići sad da nađemo neko mesto za doručak i posle toga je plan da odemo, da vidimo, možda ćemo otići do Sijetla, da upoznamo tu malo Redmond. Zapravo odavde pa na gore, pokazat ću vam kasnije znak, kreće Microsoft Campus i sve ostalo. Znači odavde, od ovog trenutka, pa na gore 2 milje ide Microsoft Campus i sve ostalo. Eto, to su neki update-i. Danas ćemo vjerojatno ići do Sijetla. Najavili su svih 7 dana, 8 dana koliko smo ovde, su najavili da će biti ovako kišno vreme, oblično i sve ostalo. Mart je, okej. I onda smo se mi pomirili s tim, tako da, kišobran, evo vidite ga tu, ovde, kišobran je tu. Ono što mi je isto utisak, vidite, koliko su široke ulice zapravo, ogromne su, svuda gde god da se krene. I ovde isto vidite, staza za šetnju. Priroda je strava. A lik Nemac mi je rekao, kaže, je kao prošle godine tu sa strane bio jedan hotel i sad ga više nema. I on kao, wow, okej, zašto? On kaže, pa ne znam, kao, ali sve ovo što je izgrađeno ovde jeste kao od drveta, tako da lako se sruši, napravi novo, izgradi se nešto, tako da prilično često osveže ceo ovaj deo i onda naprave nešto novo. Ptičice se ovde čuju, to mi jako prija. I za šetnju ima baš puno parkova, tako su mi rekli, tako sam ja video. Evo ga. Odavde, pa sve na tamo, kreće Microsoft Campus. Bukvalno ima više od 100 zgrada, ja mislim. Pokazat ću vam na mapi, ali ima ogroman broj zgrada koji je ovde. Tako da, eto. To je to. Evo nas u Sijetlu na njihovoj pijaci. Prvi vibe Sijetla. Evo vidite kako izgleda. I evo ga ide ovde. Evo ovdje malo cveća. Nedelje je danas, tako da kupite za svoje dame cveće. Ovo Lida ima se oduševljenje. Vidi, da, vidiš što ima lepih buketa, brate. Stvarno? Ne znam. Kupite cvećaru, ajde za reklamu. U Surdulici imam, pa u Surdulici, cvećara Lida. Opa! Moja majka. Strava, posjetite cvećaru Lida u Surdulici. Da. Dobar je vibe. Ali dobro, mislim da je ovdje riba ta atrakcija jer je sveže sve, tako da. Evo što sve ima. Ekipa se našla nešto zanimljivo. Eto, u suštini, to je to za sada. Vidimo se posle kad nađemo nešto zanimljivo. Kad izađete s
pijace koja je ovde i pođite malo. Štef kaže da je ovo prvi Starbucks koji je kreiran i on izgleda ovako. Evo vidite kako cool. Dobro. Sviđa mi se što drže verovatno neki vibe od ranije. Drže neki vibe kao od ranije. Da, drže, neki prvi. ništa menjali, pa evo 1912. godina. Devre piše. Imaš Eto, ja gledam. Eto, ako ste ljubitelji kafe, probat ćemo i mi, ali ako ste ljubitelji kafe da znate da je ovo prvi. Inače, baš Da. velika gužva na dnevnom. Da, nije velika gužva, jer vidim da ovo stoji kao da je red. A vozite malo I evo, gledajte ovaj pogled kako je cool. Ovako pozadina, a ovde... A još desno, pohvatam ti ovu ogradu. Dođi ovdje. Da, eto, fun fact, o Seattlu ima oko 700 do 800 hiljada stanovnika, a Redmond, ovdje gdje je Microsoft, ima 70.000 stanovnika. Tako da eto, to je odnos kada poredimo sa našim gradovima na Balkanu i ovdje. Osjeća se taj neki američki vibe. Dođi da izjaviš, šta imaš da izjaviš? Mene me zanima gdje ovdje može se nađe jeftina kaburma i čvarci. Aj, slika čovjek. Ćao, ajde. Evo, svratili smo ovdje da uzmemo neku klopicu. I evo šta smo uzeli. Malo bolje nego Evo da ga, jedem. burger, koca, nas trojica i Stef, Doručak, klasični, klasični. što bi rekli, jajca. Da. Kakav ti je prvi utisak sa pomfritom, što kažeš? Interesantno, kaže, malo je drugačije. Drugačije malo, a? Sorte krompira. GMO neki. Moguće. Stef pije ovu Diet Coke. Mi smo uzeli regular da probamo. Ima razlike. Ja pijem Ima razlike. original Coca-Cola. Evo. Kako su ti udici? Jel drugačije? Da. Definitivno. Zaista je bolje nego ona naša. Nažalost. Slanina je top. To je to. Ništa, klopamo pa se javljamo utiske posle. Pozdrav. Evo vidite kako izgleda ovdje. Kao lobby, pošto u okviru ovoga ima... U okviru ovog restorana ima lobby. I evo kako izgleda. Baš je cool. Nice. Evo sad da podelim nešto s vama. Sadili smo neki veliki kao centar. Između ostalog prodaju se i televizori i sve ostalo. Sad je zanimljivo što ovaj TV ovde, gledajte, ovo košta $359, $399. Ovaj košta isto $399. I onda konsultujemo s ovim prodavcem, koji je Strava Lik by the way, kako u Srbiji je cena ovih TV-a zapravo duplo u odnosu na ovo, verovatno. I onda on ne može da veruje, a kažemo da je prosječna plata kao ovo ovde, što je ironija, ali dobro. I ovde je tehnika generalno jeftinija, tako to je zanimljivo, ali ono što je još zanimljivije, to je da na ove cene se dodaje porez, dakle ova cena je bez poreza, kad kupujete nešto, onda je cena koju plaćate na kasi se dodaje još poreza. U državi Washington, gdje smo sada, 10% poreza, tako da na ovo se dodaje još poreza, ali opet na $400 se doda 10, to je 40, to je opet manje. Thank you so much, have a nice day. Još jedna stvar, da, kupio sam internet, kupio sam AT&T karticu, zato što volim da imam internet, samo pustim onda net za što god da mi treba. $40 košta 5 giga, 15 giga košta $40 i mogu sam kupiti za $50 unlimited data i eto, ovo je sad na spratu. To je to. Uroš, šta si ti kupio? $12 samo košta. Evo ovaj adapter. Adapter. Da, to je isto dobra stvar, to je isto važno da podelimo s ljudima. Znači, potrebno nam je adapter kad dođete u Ameriku da bi mogli da evropske utičnice ubodemo u US. Tako jer moram da imamo adapter i evropske utičnice ne podržavaju, to jest naši punjači moraju da se adaptiraju na američke utičnice i to je razlog zašto kupuju i mnogo je jeftiniji. Znači ovo košta kod nas oko €50. Ja sam kupio Verbatimov za 5100, da. A ovdje smo ga platili $12. Eto, pa dobro. Strava. Ovo se zove Target, bre. Ovo kako se zove... I to mi ovaj čovjek... Ovo je shop kao tržni centar. Mislim, tržni centar. Ništa, idemo sada dalje. Napolje pada kiša, ali okej, to nam ne smeta, uživam. Vidimo se posle, čao se.
Vidite kako su široki ovi trotoari ovde. Pada neka sitna kiša. Nema veze. Ja sam na YouTube-u puštao kao video s prvog lica gdje lik ide ovako kao i nosi kameru, ali ne ka sebi nego ka ulici. I onda ti imaš utisak kao da ti šetaš zapravo kroz New York ili kroz tako neki grad, a zapravo gledaš snimak na YouTube, tako da ima toga, pogledajte, meni je jako zanimljivo. Dakle, recimo ovako, i onda on ide, i onda bukvalno ide snimak na YouTube-u, i onda mi je to bilo uvijek zanimljivo da bacim pogled kako to izgleda, tako da eto, preporučujem. Ćao, evo ekipa, evo su radovi. Ali ja generalno da, ono što sam htio isto da podelim, da bukvalno posjeća kao na filmove i sve ostalo. Mislim, ok, meni prvi put u Americi. O, brate, gled kolika ova, brate. Koliki kran. Šta li nosi ovo? Kako je zanimljivo, brate. Cool. Malo pre smo se radili Vukašina Terzića, on vam je MVP za... Da, Security Azu. da, Cheesecake Factory je fabrika, mislim ona kao fabrika, ne znam da li je ovo marketinški, pošto u Americi rade marketinški, naziv kao za Cheesecake Factory, kao ima milion cheesecake-ova koje možemo da odaberemo i da obavezno idemo da probamo, tako da eto, otići ćemo. Evo, radovi kao u filmovima, vidite kako se puši ovdje ovo. Nice. Dobro. Brate, konačno je ovdje da vidimo nešto loše. Šta? Ovo je najbolji auto. Evo, mašina. Kuda idemo sad? Šef, ajde, predstavi nam destinaciju. Idemo da jedemo nešto slatko. Idemo da jedemo nešto slatko, to su zapravo... Bakery i ovo, ne znam, novi Ajde kad smo došli u Cheesecake Center. Hoće i tamo se? Ajmo tamo pa ćemo tamo. Ajde. Evo je tesnica. Nice. Tako da, eto, promjena plana, idemo u Cheesecake Factory. Da vidimo šta se ovdje radi i šta se ovdje pravi. Evo vidiš kako ovdje izgleda. Sve isto. I evo ovdje. Evo šta sve od cheesecake-ova ima. Oj, brate. Polako, joystick u tom pomeri. Ovdje? Sve torte od cheesecake-u. Da, ovo naše je original, kao originalna receptura. Tvoje je sa kokosom, jel? Da, sa kokosom. I milk. Da. A Coca-Cola, brate... Tako da to je to. To je to. Još jedna stvar, pričali smo o ovim adapterima, znači ako putujete za Ameriku, potrebno da ih kupite. Ja sam ovaj platio 5100 dinara, što mu dođe 45 evra, ili $40 za ne, $12. Isto. Čak i ovo manje nego moje. Mada ovo moje je Verbatimovo, a ovo je... Ma nije ni bitno šta je realno. Urke tam mnogo zanima šta si ti. I kaži za monitor ono što si rekao. To sam snimio za... Jesi. Jesi za monitor? Za televizor. To su $400 plus tax koji je ovdje rekao 10%, što je... Znači 300 godine. Kako krećeš ovo čudo? Samo kliknuš ovdje u ugao, imaš kao rotation. Da ga prebaciš sarinu bi morao. Lane? Koji bi to bio red veličine? Lepo to, Lane, a? Jako je zanimljivo što sve izgleda ogromno. Znači sve, bukvalno semafor, znak, zgrade su ogromne, nekako, sad pričamo baš o tome, kolač koji su nam doneli je ogroman, čaša za Coca-Cola je ogromna, tako da neko idu baš na tu ekonomiju obima, da sve što kreiraju da bude ogromno i da onda te podstiču da više kupuješ, da više trošiš, da imaš taj odnos prema svemu i samim tim verovatno da se ono sve kreće u privredi, da sve cirkuliše, ali sa velikim iznosima, tako da eto. Kako izgleda, sad smo krenuli ovako u neku random šetnju, pada kiša sve vreme, da upoznamo malo šta sve ima ovde po Sijetlu. Nemam pojma gde idemo, evo pogled na grad. 13:39, 23. mart, i dalje pada kiša, i dalje šetamo, ali sada smo došli do ovog tornja ovde, koji je jedan od simbola Sijetla. Space Needle, ok, evo ekipa, gde?
Vi stvarno? Evo, Space Needle. U suštini, došli smo do zaključka da bi bilo bolje da ovdje dođemo kada bude lepše vreme. Zašto? Zato što nećemo ništa vidjeti od ozgo. Tako da eto. Generalno dok smo dolazili gledali smo različite zgrade. Ima jako interesantnih zgrada ovdje, kao i svuda. Jako zanimljivo. Svi voze, vrate, ono, ogromne neke SUV-eve. Konstatovali smo da zapravo neki automobili, to jest većina, na primjer Kia i tako tih automobila, nema kod nas. Dakle, nema kod nas, pa što se zoomiram. Nema kod nas nekih modela Kia, Toyota i toga. Nije ovo 0,5. Nije, ovo je 0,33. Old Stove pivnica. Došli smo u neku popularnu pivnicu ovdje da malo probamo i da vidimo šta se ovdje dešava. Evo vidite ovdje su ove cisterne za pravljenje. Tako da strava. Idem do ovdje ćoška da snimim. Tako da možda se kupi merch kao ove pivare, što je cool. Tako da eto, napravili su cijelo kao biznis model da prodaju piva i plus da... Nije loše pivo, bogme. Očekivali smo da je veće. Vidite, čaša. Tef, šta kažeš za pivo? Pivo top, pivo mi se sviđa, malo je malo, malo pivo za male ljude. Znaš, ne znaš šta će onda kaže. Uroš, šta kažeš za pivo? Dobro, odlično, samo mala doza. 0,5 nije moja mera, ali ovo je 0,33, ali i pivo kao pivo je zaista lepo. Da. Ovo je mutno, mutnije pšenično izgleda, a ovo nije. Ovo je naše tradicionalno i baš je lepo pogođeno i baš mi je drago da pijem domaće pivo ovde. Nije fason da pijem nešto što pijem tamo u Evropi. Da. I drago mi je da smo se evo skupili da povečimo ovaj naš susret. Pivnica mnogo lepa. Da, fino je. Terasica lepa, ali hladno i krišovito. Jeste. Milane, šta ti kažeš za tvoje pivo, bre? Dobra IPA, prvi utisak je dobar. Vidjet ćemo kakav je aftertaste posle par kutlje, ali mislim da je dobar izbor. Strava. Aj, živjeli. Živjeli za još godina u Sjetlu, bre. Živjeli ti što gledaš.